dan svima, jako sam zahvalna na ovoj nagradi. Bila je veoma neočekivana, ali sam presretna. Hvala Lidlu, hvala Telepslini i hvala svima koji su verovali u sve. I dalje svima poručujem da igraju nagradne igre i da veruju u sebe. Evo, reci nam malo, sem koliko imaš godina, odakle si, da li imaš auto, da li imaš vozačku? Trenutno baš mi se završila probina dotova, tako da mi je ovo baš postupala 11, da se može voziti odlično. Sad sam predala za pravu dozvolu, tako da je stigao i pravi auto, presretno sam. Koliko imaš godina? Imam 27 godina, radim u Odr centru, tu kod nas. Tehničar sam hortikulture, bavim se cvećem, to mi je jedna hobi i obožavam to. Isto sam inženjer i poljoprivrede, tako da verujem da mi se isplatio i sav trud i rad da ću ovaj auto koristiti do kraja života. Koliko si računa poslala i da li si nekada ranije dobijala nešto na nekoj nagradnoj igri? Samo jedan račun i nisam, uopšte nisam baš ni verovala nagradne igre i ovo baš neočekivano. Pogotovo isto, pošto sam ja iz jednog malog sela, ali velikog srca, drago mi je da baš dolaze kod nas, da su sve, svi ljudi jako dobri i pošteni i radni. Odakle si? Starog Žednika. Starog Žednika. A baš si u ovom objektu kupovala? Da, u ovom objektu. Dečko će biti sretan. Ali jesi ti kako beše, ti nisi verovala da te neko zaista zove? Ne, ja sam mislila da je skrivena kamera, ali sada sve verujem i sve se dešava. I gde ćeš prvo da odvezeš kola? Kući. Ovo jedan je bilo tati rođendan, pošto bi bio pre dva dana rođendan. Tako da bude i rođendanski poklon. A i svi ćemo da koristimo porodično. I sva cijela porodica. Znači auto ostaje kod vas? Naravno. E se, pošto imaš probnu dozvolu, pretpostavljam da ima previše konja za početnike. Završena je probna. Predala sam. Aha, izvinjavam se. Pravo, da. Pravo je. Može, može da vozi. Ne, ne, ne. To je baš kao poručeno. Srećno. Hvala. Srećno. Hoćemo sad i Martinu? Može. Može, da. Može, može.